Šta ako bih ti rekao da je dovoljno da se pridržavaš samo jednog jedinog pravila u svojoj ishrani, a da ćeš uspešno smršati? Kako ti to zvuči? Da li misliš da je reč o prevari? Odmah ću ti reći otvoreno. Ne, nije reč o prevari i da, zaista možeš smršati, samo ako se budeš dovoljno dugo pridržavao ove jedne jedine stvari. Ostani sa mnom ako želiš da saznaš o čemu se tačno radi, a ujedno možeš uraditi još jednu i još manju stvar, a to je kliknuti na like i subscribe ispod ovog videa. I to će ti pomoći da smršaš. Šta je ta jedna stvar, to jedno pravilo sa kojim možemo smršati? Za odgovor na to pitanje, idemo do kuhinje. Šta radiš tu? Ima ga svaka kuhinja, a svaka pekara se davi u njemu. Brašno. Znam, znam. Sad ćeš reći, pa znam i sam da belo brašno nije dobro. Da, okej, svi to znamo. Ali da li znaš da ako izbaciš iz svoje ishrane samo namirnice koje sadrže brašno, a tu ovaj put uključujemo i integralna brašna, možeš vrlo lako doći do toga da jedeš značajno manje kalorija na dnevnom nivou. Što će tokom vremena dati rezultat u gubljenju kilograma? Šta je nezaobilazna namirnica na svakom stolu u prosečnom domaćinstvu? Hleb. I to beli hleb najčešće koji se jede nemilice skoro u svakom obroku, a i u sklopu svakog fast food izbora. Belo brašno je osiromašeno u procesu proizvodnje i ima visok glikemijski indeks, što znači da brzo podiže nivo šećera u krvi. Druga važna stvar, belo brašno se koristi u svim popularnim pekarskim proizvodima, koji još dodatno, sem brašna, često sadrže i gomilu ulja ili još gore margarina. Tako da ne samo da dobijemo kalorije iz brašna, nego iz nezdravih masti, koje uzgred nose najviše kalorija po gramu. Treća važna stvar, ovakve namirnice loše utiču na naš apetit. Ajde baš da vidim nekoga ko može bez problema da se zaustavi na samo jednom parčetu vrućeg belog hleba ili sa samo jednim kroasančićem sa čokoladom. Integralna brašna jesu zaista bolja verzija zbog prisustva vlakana koja smanjuju glikemijski indeks, ali i zbog činjenice da se dobijaju od celog zrna, te su nutritivno bogatija, drugim rečima zdravija. Međutim, one isto imaju kalorija kao i belo. Slažem se da se sa pravim integralnim hlebovima može bolje zasititi sa manjom količinom, ali s obzirom da pod jedan, tradicionalno smo navikli na belo brašno i za većinu ljudi integralno inače ne predstavlja neko zadovoljstvo, pod dva, može vrlo lako doći do nekog samoopravdavanja tipa jedem sad ovo što je kao zdravije, pa eto mogu da pojedem koliko hoću. I treće, sva tradicionalna brašna, pa i integralno pšenično, sadrži gluten. I ne samo to, gluten se dodatno stavlja u hlebove i peciva kako bi se dobila ona finoća i mekoća. Iako sam po sebi, za one koji nisu intolerantni, gluten u nekim normalnim dozama kroz ishranu nije problematičan, ove velike dodatne količine glutena nisu baš dobre za naša creva. Ovo naše jedno pravilo isključuje stoga sve oblike brašna. Dakle, bez hleba i peciva, bez grickalice i slatkiša koji sadrže brašno, bez testenina. Sada ćeš ponovo da mi kažeš, a da, pa ješću čips i čokoladice. Pa jedi, ali evo, pruži sebi šansu da nedelju dana ne jedeš namirnice sa brašnom. A u ostalim stvarima, pa nastavi po starom ako baš želiš. I javi mi šta se desilo. Ja ti kažem, smršat ćeš. Ako istraješ sa ovom jednom stvari, onda posle toga recimo možeš neko vreme da dodaš još jednu stvar, a to je bez šećera. Samo sa ovom jednom ili eventualno ove dve izmene u svom svakodnevnom planu ishrane, možeš zaista puno uraditi za svoje zdravlje i svoj izgled.